Snežana Dakić, obično u ovom terminu gost nedeljnog popodneva. I Sneže, ja smo se dogovorile da bi bilo malo neumesno da pričamo o modi, o lepršavom životu i tako dalje. Ali ono o čemu Sneža može da priča, jer je obrazovana za to, je lični razvoj. Snežana Dakić, kao što znate, gost je kod mnogih kolega i ona je sertifikovani master NLP-a, odnosno bavi se ličnim razvojem ljudi. I nekako poslednjih dana se svi loše osjećamo. Osjećamo s jedne strane ljutnju, s druge strane bes, sa treće strane nemoć. I kako prevazići te teške situacije, Snežo? Da li postoji nešto što može da deluje na sve ili smo svi posebni i drugačiji? Ovo je prilika zaista da prvo da shvatimo koliko je važno što smo živi. Znate, ovo je neki moment gde u dubini duše zapravo svako od nas je zahvalan, s jedne strane zahvalan što je živ, što mu je živo dete, što smo živi i zdravi. Znate, ono kad kažu da smo živi i zdravi, ali mi kažemo pa dobro, ali u uspehu, ali nemam uspeha na poslu, ali nemam dovoljno svega što mi treba, ali nisam dovoljno mršav ili nemam pojma, neko me ne voli, ali ljudi, stvarno mi imamo utisak da zaboravljamo koliko je važno da imamo život. Moje duboko saučešće porodicama i bližnjima onih koji su taj život, nedužnih koji su taj život izgubili na tako monstruozan način, i to je zaista potresno za svakoga, naročito što su u pitanju deca. Ali reč je o tome da svako na stres reaguje drugačije i ovo je još jedno poučno sagledavanje da je svako od nas različit. Zaista, kao što različito su nam različite uverenja o tome kakav je svet, tako je svako različit. Neko na stres reaguje tako što se jednostavno zamrzne i zatvori u sebe i plaši se. Neko je besan, reaguje besom tako što je ljut, ljuti se, protestuje, želi da nađe krivca, da se krivac kazni, što je normalno, krivac i treba i da se nađe svi ovi koji pružaju podršku zločincima i tako dalje, a neko jednostavno želi da pobegne. I to je naša i svest i podsvest se osjeća ugroženim. I to je potpuno normalno. Naprimjer, ja već nekoliko dana prosto imam neki poremećen rad srca, koliko sam osjećam veliku tugu i žalost. Zaista, zaista se osjećam ožalošćeno. I tako se najveći broj nas verovatno osjeća. Ali hoću ja kažem da... Znam, mi je pobeglo više i šta sam htela da uputim naše gledalce. Ali suština je zaista da se toliko loše svi osjećamo. Ono što je mene uplašilo, s obzirom da živimo u Beogradu, živimo u Beogradu. Izvini, da dodam i ovo da sad svi imamo veću potrebu da budemo blizu svoje dece ili naši roditelji da budu blizu nas, i to je normalno. I treba to isto da ispoštujemo. Ovo kad gledamo, svako se jako zabrine odjednom za svoje dete i svako se upita da li sam zaista dobar roditelj. Čak i oni najposvećeniji roditelji kojima se nema šta zameriti. I možda je ovo i dobar moment otrežnjenja da zaista se upitamo da li dovoljno dobro poznajemo svoju decu. Jer zna se da deca posle nekih godina jednostavno, na primjer od svoje 14. 15. mnogo je jači uticaj okruženja nego samog roditelja. Oni se zatvaraju u sebe, imaju svoje svetove, nemoj da me smaraš i tako dalje. Ovo jeste prilika da se upitamo da li ih dobro poznajemo i da nađemo načine da im se približimo. Ali hoću kažem, apropo onih, ja sam napravila u ova tri dana tri specijalne emisije na Hype televiziji, upravo koje rasvetljavaju društveni fenomen. I u jednoj od njih, koja se bavila zašto se deca dive zločincima, jer nažalost smo primetili jednu takvu monstruoznu pojavu, dobra vest je da bila mi je stručnjak za bezbednost dece na internetu u gostima, Katarina Jonev, ona kaže da može da se uđe u trag koji su to, iako su čak anonimni, čak i kada su anonimni profili na društvenim mrežama. Čula sam da je devojčica sa TikToka koja je monstruoznu podršku pružala u bici pritvorena, kako se to već kaže. Da, postoje IP adrese svakog računara, svega odakle prilazimo. I ono što bi bilo pametno, to je da roditelji malo pogledaju koliko god da su digitalno nepismeni, da ipak potraže da vide šta to njihova deca kače na društvenim mrežama. Koji su to sadrže koji oni dele. Oni često drže, naročito tinejdžeri, zaključane te svoje kao private profile. Ali ne znam, ovo je moment da mi ipak pogledamo, jer možda se zaista neko problematično dete krije, a roditelji ili ne znaju ili to prikrivaju. Mislim, prirodna je potreba roditelja da zaštiti svoje dete. Ali, znate, treba sagledati
Treba sagledati nešto, nečije ponašanje iz svih uglova. Tako je. Nekako deca danas imaju drugačije detinjstvo nego što smo mi imali. Mnogo toga im je u ponudi. Što može biti dobro, a može biti loše. I mi smo u odnosu na naše roditelje imali mnogo više i to je nekako prirodno i normalno. Međutim, imam utisak da su nas roditelji mnogo više kontrolisali nego današnji roditelji. Ali opet, s druge strane, u naše vreme je bilo mnogo manje razdvojenih brakova nego danas. I nekako ljudi u želji da obezbede svom detetu nešto, da budu uspešni. Na 2-3 posla, da budu uspešni, negde nešto promakne. Da, da. I to je potpuno prirodno. Drugo, danas majke, samohrane majke, da, imaju i tekako veliki problem na poslu ukoliko kažu ja ne mogu, moram da budem sa svojim detetom, doći ću kasnije. Mislim, pretpostavljam da 90% firmi, 95% firmi to ne bi tolerisalo. Da ti kažem, ovaj veliki je zahtev danas pred današnjim roditeljima, zato što zaista da bi se živelo na višem nekom standardu, mora da se radi barem dva posla. Međutim, zbog toga deca često ostanu neprimećena, ali mislim da na poslu ima i dosta manjka solidarnosti. Vi ćete primetiti da ni žena ženi nije solidarna, što je takođe jedna ružna pojava, ili da će i na društvenim mrežama žena ženu oplesti, kritikovati za nešto što očigledno nije ženin propust. Ali mislim da ima puno disfunkcionalnih porodica, u tome je problem. Jer da bi majka bila dobra majka, ona mora biti i sama sa sobom dobro. A kako može biti dobro žena koja je imala loš razvod, jer ja ne znam koliko promila dobrih razvoda ima. Jeste bolji dobar razvod nego loš brak. Ali u našim krajevima, kao po pravilu, očevi prestanu da plaćaju alimentaciju, treba neko da ih goni ili su oni progonitelji od kojih se žena plaši pa ne može ništa da preduzme. Prema tome, vi imate jednu majku koja je uplašena, koja sama sa sobom nije dobro, koja je, ima nesigurne poslove, mora mnogo da radi, ima odgovornost da se sama brine o tom detetu, jer dobar broj očeva kreće iz početka, zasniva nove porodice ili su problematični zato što su alkoholičari, ili pak imate porodice gde su ljudi zajedno, ali dete zanemareno. Njegove potrebe nisu primećene. Roditelji se bave sobstvenim konfliktima, uperavanjem prsta ko je krivlji. Kako da vam kažem, jako se teško. Koliko su deca u stvari tu oruđe za borbu između roditelja? Mislim, to je sve zaista teško generalizovati. Ima i divnih harmoničnih porodica. Ja ne želim nikoga da uvredim. Sad će neko da kaže šta lupaju ove dve. Ali zaista, kada se pogleda statistika, mnogo ima i razvoda i mnogo ima disfunkcionalnih porodica gde se dete ostavlja po strani. Čekaj, nemoj sad, evo, idi, posle ćemo, evo, sad telefoniram ili samo još da završim ovaj mail. Ili, znate šta, ljudi to rade iz najbolje namere, a dete hoće da vam se otvori onda kad je ono spremno. Neće, neki put dete neće da vam priča šta je bilo u školi ako ga je neko maltretirao ili ako se zbog nečega osetilo poniženo. Ono neće tada da vam priča. Tada će se zatvori možda u svoju sobu i da ćuti. Ali onda kad je dete spremno, mi moramo da budemo svesni da je to moment kad treba da ga saslušamo. I stalno ponavljam da, mislim, to sam naučila i kroz sopstveno materinstvo i kroz čitanje mnogo knjiga i kroz intervjue sa mnogim psiholozima, terapeutima i stručnjacima. Decu moramo da saslušamo. Deca nisu spremna da se otvore roditeljima zato što misle da će roditelj da ih osuđuje i da će da ih odbaci. Verujte mi, u pozadini toga da dete jednostavno, kad kažu ono, nema poverenja u roditelja, ono prosto misli, pa on će onako da kaže za sve si ti kriv i pre nego što mu ispriča šta se desilo, roditelj će da počne da mu drži lekciju. Da, ono što mi moramo, to je da saslušamo prvo dete, a posle da mu držimo pridiku ako ima mesta pridici. Pričaj malo, ti zagrzalo sam sa sobstvenim. Da, hoću da kažem, počela sam malo pre, pa smo prešli na drugu temu, a to je ono što su osetili svi oni koji su živjeli u Beogradu i bili u Beogradu ovih dana, znali su da nikada čudnija tišina nije bila i to je ono što je mene jako uplašilo. Uđete u prodavnicu,
svi ćute. Na ključnim tačkama, saobraćajnicama gde su uvek gužve, gde svi sviraju i svi histerično viču u kolima jer žele da stignu pre svih, ljudi bez sirena ćute polako, kao da su svi bili... Da, to je prava žalost. Nije samo da je država rekla sada će biti dan žalosti. Ljudi su zaista žalosni, to je potpuno normalno i prirodno. I meni se čini da mi je to nekako normalnije nego da se potiskuje osjećaj šoka i da se pošto poto bude, ne znam, radostan i da se pretvaramo kao da se ništa nije desilo. To vam je kao i u slučaju neke porodične žalosti. Prosto jako je važno da kad je žalosno, kad je tužno, da ljudi žale. Znači, normalno je biti tužan, normalno je plakati, normalno je žaliti. Nemojte se praviti kao da se, i kada vam se, ne daj Bože, desi neka tragedija u bližem okruženju, nemojte se praviti da nije ništa bilo. Znate, mnoge žene čak i kada imaju abortuse ne prežale to dete, nego se guraju po tepih, kao i bilo koji drugi problem. Znači, žalosno je, postoje na internetu, googlujte kada vam se desi smrt nekog bliskog. Postoji, čini mi se, 7 faza žaljenja. Imaćete fazu šoka, neverice, posle toga ljutnje, kako je to moguće da se desilo, apatije, depresije, dok ne dođete do faze prihvatanja. I ne kaže se slučajno ni 7 dana, ni 40 dana, ni godinu dana. To su sve neke ljudski procesi da prosto duša, da psiha može da prihvati šta se dogodilo. Jer ovo što se dogodilo je tragično. Zato se kaže tragično. To je prosto nešto neprihvatljivo, što nema opravdanje. I svakom zdravom ljudskom biću je potrebno vreme da prihvati šta se desilo i zašto se desilo. Dakle, googlujte, stvarno ima i knjiga kada je tužno mora da se žali. I to je meni normalnije nego da sad ne znam ni ja. Da, i kažu psihijatri da kada vide da neko duboko uzdahne, ono kad neko kaže... da je bolje da plačete, da je taj uzdah bola koji ljudi obično, posebno stariji ljudi, posebno muškarci, kada urade to 5 puta, da je to veće opterećenje za srce nego da puste suzu. I jednostavno postoji ta tuga i bol koju mi moramo da izbacimo iz sebe. Ali da ti kažem, neki put taj duboki uzdah, evo ja dok sam na Hajpu snimala, bukvalno dan posle masakra, pre nego što se ovaj drugi desio, sam 2 emisije snimila. Jedna ide večeras, ona se bavi da li su sekte opasnost. Dostupne su i na YouTube kanalu Hype televizije i ima link na mom Instagram profilu na playlistu svih emisija Male stvari, pa i ovih najnovih. Znači, ja sam dan posle toga snimala, dakle, naravno u jednoj emisiji sam plakala i sve vreme sam duboko uzdisala. Ali nije uvek taj duboki uzdah izraz, nije uvek povezan sa plakanjem, ali jeste povezan sa tim pritiskom koji mi osjećamo od tog bolnog osjećanja. A da treba plakati, treba, i da je normalno da muškarci plaču. Potpuno je normalno i nemojte svoju decu da učite da ne treba da plaču. Nije to izraz slabosti. Mislim, u ostalom moramo da prihvatimo svoju slabost. Ne znam da li sam to rekla na početku. Dakle, važno je da prihvatimo i svoju ranjivost. I u redu je da ste ranjivi kad je situacija ranjiva, kada vas nešto povredi, pa naravno da ste ranjivi, pa niste od kamena. Naravno da ćete i da plačete. Naravno, mislim da morate da se suočite sa teškoćama. Jer sve dok vi njih poričete, to je nenormalan psihološki odbrambeni mehanizam. Mnogi imaju odbrambeni mehanizam, poriču. Ništa se nije desilo, ne, ovo na mene ne utiče, ja sam dobro. A onda ti ispliva na drugom mestu. Dakle, poricanje i stavljanje pod tepih bilo čega, pa i tuge i žalosti, je neprihvatljivo. To je bez veze, to je nezrelo. Stići će vas kad tad na nekom drugom mestu ili će se pojaviti kao neki telesni simptom. Ništa, hvala puno. Da li imamo još neki savjet, evo, kako da se ponašamo, šta da radimo, kako da pričamo s decom? Pa, znaš kako, prvo, ne treba decu da doživljavamo kao konkurenciju sebi. Znate, primetila sam, mnogi roditelji se ophode sa decom kao da su sad oni jedno te isto i svoj ego zapravo brane od deteta. Mislim, to je nezrelo. To nije roditeljski. Vi ste roditelj, oni su dete. Koliko god da vas je nešto uvredilo, ako se dete ponaša nepristojno ili vam odbrusi,
vi ne treba da reagujete svojim povređenim egom, nego treba da odreagujete kao roditelj koji ima svoju vaspitnu ulogu. Drugo, ljudi mnogo često decu kažnjavaju tretmanom ćutanja i ljutnje. Današnja psihologija misli da to apsolutno ne treba raditi, jer time vi ne rešavate problem, vi se durite na dete ili ga kažnjavate neadekvatno. Neki put su deca mala, ne razumeju zašto su kažnjene. Baš sam skoro u emisiji pričala sa jednom veoma ozbiljnom psihološkinjom, koja kaže da detetu morate da objasnite, zato se kaže da kazna mora da odgovara prekršaju. To je teško, ali vi stvarno morate da razjasnite sa detetom šta tu nije u redu sa tim ponašanjem, a ne da mu propišete neku kaznu da ga terate u ćošak ili da ga zatvarate u njegovu sobu. Ili da se ljutite na njega 3 dana da ga puštate da on nagađa gde je pogrešio. Znate, ono znaš ti dobro gde si pogrešio, to nije dobro ni sa odraslima. Jednostavno ne može tako. Mora da se objasni, ali ne tako što ćete da udarite po psovkama ili, ne daj Bože, po batinama. Mislim, morate biti roditelj. Ja kažem, nije lako biti roditelj, još je teže biti dobar roditelj. Ali roditelj mora i da razume, a i da sankcioniše. Ali dete mora da razume gde je pogrešilo i da se zahteva promena ponašanja. Hvala puno. Ovo su dobri saveti i verujem da su naši gledaoci primili k znanju sve ovo što si rekla. Vidimo se sledeće nedelje sa nekim drugim temama. Verovatno će doći neko od dizajnera sa Fashion Weeka koji je, naravno, razumljivo pomeren. Trebalo da se dešava upravo ovih dana od 5. do 7. 8. Međutim, počeće sutra i trajeće narednih nedelju dana. Eto, biće... Beogradska nedelja. Da, hvala puno.